odnosu na prošlu godinu 900.000 manje putnika je prošlo granični prelaz Gradina, znači zaključno sa 36. I 203.000 vozila manje nego prošle godine. To je za budžet Srbije? To je za budžet Srbije veliki pad, ali situacija je takva kakva jeste. To je zbog putarine i svega ostalog što ti ljudi ostavljaju u prolazu kroz Srbiju. A gde su tu naši? Nemamo trenutno... Ali onako, vaše oko šta kaže? Imamo povećanje naših putnika, zato što je granični prelaz Preševo zbog Makedonije zatvoren, ali ništa posebno. Ovi što su ih vratili sa Evzonije, hoće li svi da dođe ovde? Svi su došli ovde, ali opet nemamo nikakvih problema.